Svakog radnog dana od 17 časova i 20 i nekoliko minuta današnja tema, odnosno sveukupna tema današnje emisije je rukomet. Žika Bogdanović, čovjek koji vodi računa o Balkan handballu, je kod nas, kao što obično biva kada pratimo rukomet. Mnogo stvari se dogodilo u rukometu i dogodit će se u narednom periodu. Odlučeno je koji je prvak Evrope tokom prethodnog vikenda i to je prvi put ekipa Flensburga. Niški železničar je postao osvajač kupa Srbije. Prvak države će biti odlučen sutra i to onako na najdramatičniji način. Posljednje kolo odlučuje šampiona. Sve ono što smo htjeli da dobijemo ovom mini ligom, odnosno ovim play-offom smo dobili, a to je baš pravu dramu tokom cijelog takmičenja. I reprezentacija će uskoro igrati, zaista dovoljno razloga da budeš ovdje. Jasno, kraj maja, početak juna uvek mnogo interesantnih stvari što se tiče rukometa. Evo već sutra odluka o novom šampionu. Juče smo dobili osvajača kupa Niški železničar posle 15 godina, a sutra evo u Vojvodini ima taj zicer protiv Crvene zvezde u Novom Sadu, pa ćemo vidjeti. Ako dobiju, šampioni su, ako ne, možda će Radnički iz Kragujevca uspeti nešto da... Radnički igra u Nišu protiv železničara. Radnički igra u Nišu, železničar, pitanje je sad motiva i koliko su spremni 48 sati posle ovog slavlja i svega da igraju taj meč. Opet pitanje koliko je Zvezda spremna da u Novom Sadu uradi bilo šta, jer Zvezda je juče verovatno ostali bez Evrope, tako da kao četvrtoplasirana ekipa Niški železničar kao osvajač kupe je tu uleteo, tako da vidjet ćemo, ne znam, mislim, ostaje pitanje motiva. Odlična je sezona bila, zaista, mislim, kada pogledaš, bilo je uzbudljivo i u Superligi, dakle u onom prvom delu takmičenja, a onda kada pogledaš u play-offu, zaista osim Partizana koji je rano otpao i železničara koji se koncentrisao na kup, ostale 4 ekipe su bile tu, na kraju može se desiti da praktično u 2 boda svi završe ako Zvezda recimo iznenadi u Novom Sadu. Pa, play-off se pokazao kao pravi pogodak. Ja sam pristalica ovog ligaškog play-offa koji je već zaživio u mnogim zemljama tipa Slovenije, on je najbolji primer. Videlo se, od početka se znalo da će mali broj bodova da odlučuje o šampionu, evo došli smo do toga da će šampion imati 15 bodova. Tako da možda i 14. Da, priča je bilo na početku da nema govor o tome da je 18 bodova potrebno. Tako je. Najveće neprijatno iznenađenje naravno Partizan, svi su očekivali više. Šta se dogodilo s Partizanom? Pa promenili su koncepciju na polusezoni, pokušali su da uvedu par starijih igrača, iskusnijih igrača koji nisu bili u formi, koji čak nisu ni igrali, po godinu dana pauzirali. To jednostavno nije išlo. Ima u Srbiji sad nekih ozbiljnijih ekipa sa mlađim, ambicioznim igračima i sa ozbiljnim trenažnim procesom koji Partizan jednostavno ne može da odradi ako ima za igrače praktično amatere. Tako da je Partizan kažnjen jednostavno izbog loše finansijske situacije, a jednostavno izbog promene koncepcije gde su jednostavno u decembru sasekli ok, Seha, ne možemo da uradimo ništa, sad ćemo praviti ekipu za Superligu s nekim novim igračima, jednostavno to nije leglo na svoje i eto, doživjeli su debakl, mada niko nije mogao, možda smo mogli da očekujemo da neće biti šampioni, ali da će biti poslednji u play-offu sa 4 boda, to nikako. Ekipa Vojvodine dominira, oni su osvojili prošlu titulu, ove godine su igrali sasvim korektno u Seki, sada su prvi i praktično rukama imaju titulu. Vojvodina je očekivano da bude, bila i najozbiljniji kandidat za titulu, očekivano je da osvoji titulu, najozbiljniji klub u zemlji u ovom trenutku, najveći budžet, eto kažemo najkvalitetniji igrački sastav i sve ispod titule ili ispod plasmana u Sehu, ta prva 2 mesta je veliki neuspeh bi bio za njih. Mislim da će oni to realizovati sutra, iskusna je to ekipa koja će znati da odbrani titul. Koliko tebi se čini da igranje u Sehi pomaže igračima? Da li zaista toliko znači da se osvoji jedno od prva 2 mesta? Mislim da znači, pre svega, ne samo što pomaže igračima, pomaže i klubovima, pomaže im na jednom organizacionom planu gde Seha znači potpuno novi vid organizacije, pripreme mečeva, svega, jednostavno celog događaja, i znači to da nemate troškove puta i da nemate troškove smeštaja u prvih 7-8 meseci sezone, što je u današnjoj situaciji blago. A još uz to imate priliku da igrate sa vrlo ozbiljnim ekipama, evo vidimo iz dana u dan su sve ozbiljnije. Jedan od najboljih golmana Evrope u ovom veku dolazi u Ardar. Dolazi Arpad Šterbik, o tome se pričalo,
praktično se znalo prethodnih 6 meseci, eto, i to se desilo. Vardar je želeo Darka Stanića, nije mogo da ga dobije, Metalurg jednostavno nije želeo da ga proda ili je odredio abnormalnu cifru od 800.000 € obeštećenja. Mislim da su Šterbika dobili jeftinije, ali su ga dobili na ugovor od 4 godine, što znači da će Šterbik praktično završiti karijeru u Vardaru. Koliko on ima motiva da se još dokazuje bilo kome, da pada, da izgara, pogotovo zato što eto, Arpad ima dosta problema i sa povredama u poslednje vreme, njegov kvalitet nije sporan, ali Makedonci će želeti maksimalno, želeće Šterbika koji brani 20-25 lopti, želeće Šterbika koji će da im donese pehar Lige šampiona. Vidjet ćemo koliko će to biti uspešna saradnja, o tom potom nema sumnje. Šterbik i uz Omejera verovatno najbolji golman u 21. veku. Na kraju sezone možemo da konstatujemo da je Skoplje bilo potpuni pogodak. Skoplje je bilo sjajno, ali mislim da oni mogu i bolje, pogotovo na osnovu ovih planova Vardara. Metalurg je tu na nekom maksimuma što se tiče, ako gledamo budžet koji imaju i rezultati koji postižu, to je i više nego dobro. Vardar ulaže, imaće jaču ekipu prošle sezone, ostali su bez Final Fora 11 sekundi pre kraja četvrtfinalnog meča sa prvakom Evrope. Imali su zadnji napad, samo su trebali da zadrže loptu, šutnuli su pre vremena i onda su primili gol iz sedmerca. Vardar je sigurno jedna od ekipa koja će obeležiti evropski rukomet u narednih par godina. Ili možemo mi nekako da tu izvučemo neku korist, bilo tako što ćemo da pravimo igrače koji će biti dovoljno dobri tu, ili da malo učimo na primjeru suseda da ne mora baš sve da se ulaže u sportove koji su preskupi? Ja sam pristalica toga odavno, da ne moramo da ulažemo u druge sportove, naravno pre svega fudbal, da bacamo neke novce koji jednostavno ne zaslužuju i jednostavno gde uspeh nije ni na vidiku. To 5 miliona u rukometu ti napravi čudo, a 5 miliona u fudbalu te ne dovede ni u grupu Lige Evrope. Sa 5 miliona u rukometu Zvezda je bila prvak Evrope ili Partizan ili Niški željezničar. Sa 3 miliona bi igrali Final Four. Da, definitivno, dakle, nije potrebno toliko novca, videli smo na primjeru Makedonije. Apsolutni su favoriti, izborit će plasman u Katar, mislim da zaslužili su jedno takvo grand finale sezona. Da, kad si pomenuo to, i nas očekuje sada okrši sa Česima. Nas očekuje okrši sa Česima, ja ne znam šta je s tim kuglicama na žrebu, ali eto, 4. put od 2006. godine, znači 5 baraža, 4 puta igramo sa Česima, jednom nismo učestvovali jer smo se plasirali direktno, verovatno bi i tada za Španiju igrali sa njima. Mislim da smo favoriti blagi i mi i oni nemamo čime da se podičimo, jedni i drugi smo ispali u prvoj fazi evropskog prvenstva u Danskoj, ali mislim da smo kvalitetniji od Češke. Češka se oslanja naravno na Jihu, bez Jihe to je totalno drugi sastav. Drugi bek Pavel Horak, pitanje da će igrati, on je povređen već 2 meseca, opet on je uz Jihu čovjek koji nosi tu igru. Menjaju selektorski par, odmah posle baraža dolaze novi selektori, pitanje motiva, pitanje svega tu. Favoriti jesmo, igramo u Nišu, oni se plaše od niške publike, to je viđeno više puta. I ne samo oni, rekao bih. Pa maltene svi. Gledali smo kako su Rusi prolazili. Tako, jedino su nas Francuzi dobili Nišu. A dobro, Francuzi su ono kao San Antonio Spurs, njih ne utiče publika. Ne utiče ništa, tako da nije reprezentacija Srbije seniorska u nekom najboljem momentu, luta Vladan Matić i sa sastavom i sa svojim idejama, ali nadam se da će se sklopiti jedna pobjeda od 6-7 golova razlike u punom čairu, mislim da završava posao, a revanš je u Brnu 7 dana kasnije. Ne verujem da, prošli put sam bio u Plzenu, nije to ta atmosfera, jednostavno to je onako dosta dečja atmosfera za srpsko poimanje. Mogu zamisliti kakav je odnos, da. Naši igrači su ostvarili zapaženu sezonu i ove godine u Evropi. Imamo Momira Ilića koji je najbolji strelac Ligi šampiona. Vujin je na kraju ispustio finale, ovo epsko finale jedne pokrajine, to jest dvojedne pokrajine, pošto su Šlezvig i Holštajn istorijski različite pokrajine. 2 naša igrača su u pobedničkom timu. 2 naša igrača, da kažemo... Doduše ukupno 12 minuta na terenu u finalu. Dobro, vreme radi za njih. Bogdan Radivojević je došao iz Partizana, dečko ima 21 godinu, odigrao je odlično sve što mu je dato da odigrao je fenomenalno, uključujući na početku sezone Superkup, na kraju u polufinalu u penal seriji šutnuo je Šterbiku u 4. seriji
kroz noge, onako bez respekta, tako da je ugradio sebe u taj trijumf. Draško Nenadić u polufinalu isto koristan, isto kad su krenuli da padaju protiv Barcelone, tako da za njih radi vreme, imali su sezonu da uče, ja mislim da će igrati naredne sezone više, pre svega Draško koji je jednostavno došao kao anonimus iz španske lige i dečko je eksplodirao u radu sa Ljubom Vranješom. Ljubav Vranješ je pokazao da je apsolutno čovjek koji pomera granice rukometa, čovjek to je koji... potpuno nestorno šta je uspio da uradi Flensburg i tim koji toliko čeka da slomi dominaciju kila i to je ceo vek praktično prošlo. Može se reći da oni imaju kompleks kila. Pre 15 dana su ih u Bundesligi kili ih je lagano dobio 7, 8, 9 razlike. I na kraju su na te golove uzeli na gol razliku. Mislim, nije bilo apsolutno nikakve dileme da li će, samo pitanje sa koliko će razlike. Dočekali su ih u finalu. Mislim, Ljubav Vranješ je čovjek koji očigledno drži kontrolu svih 60 minuta, ne paniči, nema na njegovim timeoutima, nema nervoze, čovjek jednostavno vodi ekipu i uvek je pozitivan, švedska glava, malo i našeg verovatno i Nata, tako da je taj spoj fenomenalan. Ta ekipa je jako skromna i to se svi slažemo, igrački i finansijski, eto, ajde, tu su u vrhu Bundeslige, ali igrački u odnosu na Kiel, Barcelonu, Paris Saint-Germain, Vesprem, Hamburg. Jel ti liči malo na prvu Olimpijakosovu titulu od pretprošle sezone kad su došli na finalni turnir kao apsolutni outsideri i na kraju su uzeli... Liči, tako nešto. Mislim, Flensburg imao nevjerojatan put, oni su praktično bili van Final Four u Skoplju, jednostavno Vardar imao napad samo da zadrži loptu, Boća Marković, naš bivši reprezentativac, je šutno prevremeno, ovi su iz kontra napravili 7 dali gol, otišli na Final Four. Polufinalu gubili su 6 razlike, 6 minuta pre kraja, napravili seriju 6-0 protiv Barcelone, pobedili na sedmerce, preokrenuli i Kiel u finalu, mislim, totalno jedna hollywoodska priča, fenomenalan kraj, ne znam, mislim, svaka čast Ljubi Vranješu i sa onim sastavom koji ima, pa to je nešto neverovatno. Da, ekipa Flensburga je zaista čudo. Flensburg i Kiel inače ni 100 km nisu udaljeni, tako da je tu taj lokalni to je najveći derbi u svetu rukometa, taj Nord derbi. Jedina knjiga rukometna o nekom derbiju je knjiga o derbiju Kiela i Flensburga, jednostavno to je stvarno tradicija velika. Još od kada je Hamburg postao faktor, praktično glavni deo nemačkog rukometa se izmesti u taj to sam sever. Tako je, mada Hamburg danas nije dobio licencu i na toj drugoj instanciji, tako da mislim da je Hamburg bivši klub, već su krenuli da ga čerupaju ko će gde, već se otprilike zna gde će najbolji igrač Hamburga završiti, tako da nećemo imati Hamburg verovatno sledeće godine. Gazda je rekao dosta sam se igrao, sad hoću malo da čuvam pare za budućići. Sa Hamburgom definitivno ove godine nešto nije u redu. Fudbalski klub je sačekao finiš baraža da opstane u ligi i to na golu gostima protiv Greuther Fürtha, baš je bilo dramatično. Takođe imali smo prošle godine priču o čerupanju. Prošle godine je očerupana praktično kompletna španska liga. I igrači su prelazili svuda, od Poljske preko najvećim delom Francuske, naravno Nemačku, sad Mađarska je prepuna sada njih, a sada je Mađarska i puno i naših igrača. Nekada smo mi bili najveći izveznici igrača, definitivno, sada smo u problemu sa Špancima, jer dosta kvalitetnih trenera, pre svega trenera, to je 20 godina ozbiljnog rukometa i sad odjednom smislite gde će. Tako je, imaju stvarno plejadu odličnih trenera u pravim godinama, imaju sve bolje rezultate u mlađim kategorijama, valjda to ide sad kad su malo splasili sa tim svetskim zvezdama, okrenuli su se, stvorili su sistem, rade sa klincima, sve više kvalitetnih igrača, tako da prave problem, realno prave problem na tržištu i trenerima sa ovih prostora i igračima, jer nema mesta za sve, mnogo je malo je klubova gde možete da zaradite, klubovi se gase, pojedine zemlje jednostavno manje više ostaju bez vrhunskih klubova, tako da Španci prave problem, definitivno. Ti već koliko godina radiš u Balkan Handball? 8 godina Balkan Handballa. Za to vreme nekako ne uspevamo. Evo, ove godine smo imali Metaloplastiku u finalu Challenge Kupa, što je stvarno sjajan rezultat i počelo je malo da podsjeća na slavne 80-te. Da li ti se čini da će neka ekipa sa ovih prostora uskoro krenuti da bude konkurentna bar na nivou da nam ne odlaze 19-godišnjice? Pa ne mogu da kažem da mi se čini, makoliko ja to želeo, ne vidim za sada način da Srbija dobije
vrhunski klub koji će biti stabilan učesnik, koji će da liči na Zagreb, da bude stabilan učesnik Ligi šampiona, da igra top 16 fazu. Za sada ne vidim, stvarno. Ne vidim kapacitete nijednog kluba trenutno. Žao mi je, mislim, jednostavno neki klubovi jednostavno nemaju kapacitet, eto taj Šabac, sjajna publika, sve, ali nemaju dvoranu za Ligu šampiona, nemaju hotel gde bi igrali Ligu šampiona, jednostavno ne postoji mogućnost da Šabac ugosti meč Lige šampiona. A pritom pričamo o gradu koji je imao primerne hotele 1905. recimo. To je problem države, sporta, ne znam čega, ali eto, jednostavno to bi bio problem. I to je ono što se provlači kroz sve sporte, dakle, taj nedostatak bazične infrastrukture, ne samo stadiona ili dvorane, nego toga što nema puteva, nema aerodroma, nema hotela i onda stalno ide priča zašto sve mora da se igra u Beogradu, zato što apsolutno nigde drugde, skoro da nigde drugde ništa ne postoji, jedva je Niš došao dotle da može da organizuje nešto, Novi Sad još može i to je otprilike to. Pa eto, iz takve priče dođemo do zaključka da bi Ligu šampiona u ovoj zemlji mogli igrati Zvezda, Partizan, Vojvodini, Željničar i Niš. To je sve na šta se svodi, znamo kakva je situacija u Partizanu, Željničar se malo konsolidovao, evo došao i taj kup, ali opet za ozbiljan klub tu treba mnogo više. Više je to neka, kako kažem, ad hoc priča, nadam se da su ga postavili na noge, nadam se da će ovo da nekog motiviše da porazmisli da jedan grad kao Niš može da iznese taj rukometni klub, da... Pogotovo zbog toga što svakome u Srbiji, svakome ko zna i što u Srbiji, kad kažeš rukomet, prvo što pomisliš je Niš. Oni imaju halu, oni imaju sjajnu publiku, imaju i školu, uvek izbace nekog kvalitetnog igrača, jednostavno treba neke sume novaca da se to dovede u neki red, ali najbogatiji klub u ovoj zemlji ima budžet od 300-400 hiljada evra. Da, što je zaista zastrašujuće. Ja ne znam, mislim, moramo da odlučimo, hoćemo profesionalni sport ili ćemo jednostavno da se, ne znam ni ja. Gde država može definitivno dosta da pomogne ukoliko bi ona podstakla privatnu inicijativu u lokalnim sredinama, pomogla lokalnim zajednicama da opština bude delimični vlasnik i to je priča oko bilo kog sporta. Ali pričamo i o gradovima koji su najveći gradovi u ovoj zemlji, Niš, Novi Sad, Beograd, mislim, to je cifra koja je stvarno, ne znam, za malo vrhunskog sporta, za nešto što bi punilo halu u nekom Nišu, gde bi čajer bio 10 puta, 15 puta godišnje pun, gde bi se, eto, i ona floskula gde bi deca viđala, nalazila idole i tako dalje. Sve je to previše jeftino, ta suma je smešna, ali država nam je u takvom stanju kako jeste. Pričaš o toj deci, pratit ćeš i ovoga leta, uvek imamo turnire mlađih kategorija, kako nam stoje mlađe kategorije? Juniorska generacija od 94 je verovatno najtalentovanija generacija posle one koju smo imali sa Nenadićem Šešom u 86. Bila je i ova generacija 90, gde je Draško Nenadić, Zelenović, Strahinja Milić, ali oni apsolutno nisu imali nikakve rezultate, jednostavno razočarali su u mlađim kategorijama, iako su izrasli u dobre seniore. Ova generacija nije loša, prošle godine su ostali na svetskom kadetskom, su ostali u poslednjoj sekundi bez polufinala, Španci su nam dali gol, neki neviđeni u poslednjoj sekundi, tako da ta generacija... Pobolni španski gol. Da, kroz ruke golmanu u poslednjoj sekundi, šteta. Bili su blizu polufinala i mislim i ove godine mogu da igraju, tu su, u 8 najboljih u Evropi, što je dobro, jer mi polufinale ganjamo dosta dugo, još od te generacije 86 i mesta među top 8 su retkost, tako da generacija 9-4 uliva nadu, mislim da tu imamo šta da tražimo. A ovi dalje? Vidjet ćemo, generacija 96 tek izlazi, teško je govoriti, tek izlazi na evropsku scenu, devojčice su imale odličnu generaciju 9-2, koja je dva puta igrala polufinale svetskog evropskog prvenstva juniorskog, oba puta su završile kao četvrte. Generacija 94 je, evo, 3 godine propuštala velike takmičenja, sad je uspela se kvalifikuje na svetsko prvenstvo juniorsko. Vidjet ćemo, nije to neki ekstra kvalitet. A se primećuje kvantitet bar posle svih ovih takmičenja koje je Srbija organizovala? Mislim da to još tek treba da dođe, to su generacije... Mislim, naravno, to su 2002. otprilike. Rukomet sad Srbije ima jedan projekat koji je onako zaživeo, to je mini rukomet, i vidjet ćemo, to treba tek da da rezultate, još je to onako, tek se zaselo pa ćemo da vidimo. Žiko, hvala što si bio gost naše emisije, kad god bude sledeći put prilike da pričamo o rukometu,
očekujem te opet u studiju. Dosta je zabavna ova nedelja, svakako pratite sutra ko će biti šampion države posle svih ovih lepih stvari koje su se događale u prethodnom periodu i nadamo se dobrih rezultata reprezentacije protiv Čeha. Apsolutno ima razloga da ostanemo i dalje uz rukomet. Hvala što brinete o rukometu, jedan od retkih medija koji eto, daje šansu manjim sportovima, jako uslovno rečeno, rukomet to nije. Rukomet je veliki sport za Srbiju. Ja sam Milan Bošković i javljam se sa terena radija P9.